Šta bi se desilo kada bi spojili GTA San Andreas i neku horor igricu poput Left 4 Dead? Brate, dobit ćemo Left 4 Theft San Andreas. Što znači da ćemo dobiti komediju. Burazi, kao što znate, San Andreas ima jako smiješnu fiziku. Left 4 Dead ima jako taj cool horror pucačina element. I kad to dvoje spojimo, dobijemo ovo što trenutno možete vidjeti na ekranu. Jedva čekam, nisam uopšte igrao. Neko od vas mi je poslao ovu igricu da probamo. Tako da, ajmo da vidimo. Ček, San Andreas, da. Left 4 Theft San Andreas. Čujete muziku. Počelo, ljudi. Ovo već obećava. Vidimo dolje neke zombije, vidimo naslov igrice Left 4 Theft. Left 4 Theft. Jako kreativno. Uglavnom, CJ jednog dana izlazi napolje i kaže: jebote, de ja živim. Ne, okej, nije to rekao. Rekao je: šta se ovdje desilo? I gleda sve ove zombije ispred njega i kaže: moram provjeriti šta se desilo sa Sweetom. Okej, CJ, o ne, miš mi ne radi. Napadaju me zombija, miš mi ne radi, zna. Ček, beži CJ, okej, skači gore, parkour, ti si dobar u parkouru, okej, tu si. Dođavola, ljudi, pa najgori mogući bug nam se desio. Znate ono kad ne možete da pomerate miš. I samo moramo ovo da radimo i trebalo bi da počne, ali ništa ne počinje. Jako mi je drago vidjeti da zombi ne mogu da se penju gore. I ajmo mi da vidimo o čemu se radi u ovom modu. Naš prvi zadatak je da pobijemo sve zombije koje možemo vidjeti ovdje. Ajde, CJ. Dobro, nisu toliko teški da se ubiju, ali su brzi. Okej, ne znam da ako me ujedu, da li ja postajem zombi, nemam pojma. Ajde, jedan headshot, to bi trebalo da je headshot i umrli. A, to je to. Kao što rekao, nastaje komedija, ljudi. Nemojte ništa da se bojite, bukvalno nije ništa strašno. Provjeri šta je sa Sweetom. Okej, ponovim još jednom o čemu se radi. CJ je bukvalno izašao iz kuće, vidio hrpu zombija, ne znao šta se dešava. To je na nama da saznamo. Ajmo da vidimo da li je Sweet kod kuće. Sweet, jesi unutra, brate? Pita CJ. Sudeći po ovome, izgleda nije. Dođe vola, gdje je, kaže CJ. Vojska je došla po Sweeta. Ej, Sweet, čekaj me! Šta, ček, otići će bez mene? A ne. Da, ako uspijemo da saznamo šta se dešava u ovom, u ovoj frkin igrici. Okej, negdje smo. Neko nas je napao, šta? Šta se dešava ovdje? Sweet, zaštiti tebe i Sweet, a o ne! Ne! Sweet, pucaj! Repertiraj to sranje više. Okej, o, još jedan! To je to, izgleda sam ranjen, šta? What? Sweet! Šta to radiš? Mora da me zezeš. E, nisam puno bio u krivu kad sam rekao da dobijemo komediju. Šta? Okej, ljudi, dobili smo... Ne! Zombi na sve strane! O, bravo, CJ. Šta se upravo desilo? Uglavnom, Sweet nas je iz nekog razloga izdao, šmugnuo je bez nas, CJ je bio ranjen i sad na mapi vidim da imaju neke misije. Imamo Jizijevu glavu, imamo auto, imamo znak pitanja. Najbliža nam je Jizijeva glava, pa ajmo do tamo da vidimo. Ovaj mod inače ima potpunu priču. Ukoliko biste željeli da nastavimo s ovim modom, tačnije da napravimo part 2, obavezno razvalite like, želim da vidim 7000 lajkova i ide druga epizoda. Ajde, počeli smo misiju. Kao što vidite, imamo sve misije. Balas? Ti si CJ iz Grove Streeta, da? Trebam tvoja pomoć. Na istoj smo strani sad. Moraš mi pomoći... Šta? CJ i Balas sarađuju, okej. Ima kutiju sa zalihama odmah kod njegove kuće, okej. Prati me, Balas. Ovo nismo očekivali ikad u životu da vidimo da CJ i Balas sarađuju. Ovamo negdje se nalazi ta njegova kutija. Jel možemo ovo da speedrunujemo? Baš se pitam. Napadaju me zombi. Ajmo da pokušamo, cup. Adam Ross kill, izbjegavanje zombija, uspjeli smo. Skači u marker. Ovo je bilo lako. Imamo ga, sad sve što treba. Pogledaj tamo. Šta da pogledam? Još dosadni zombija, čekaj, moramo sad sve da ih pobijemo. O, koliko ih je, brate! Ajmo prvo da pobijemo lijevu stranu, već mi dolaze iza leđa, pretpostavljam, pa ćemo malo da po... Dolaze nam i otud. Okej, ajmo ovamo da se malo izolujemo od njih. I vrijeme je da se aktiviraju naše pucačke sposobnosti. Bam. One, ubit će mi Balasa! Rado bih vas pustio da ubijete tog Balasa, ali on je trenutno na mojoj strani. Pustite ga na miru! Čekaj, da pucamo... To je to, uspili smo. Da li ćemo dobiti tako oružje iz ovoga? Hvala ti za pomoć. Evo ti ovo oružje i neke pare. Brate, zombi apokalipsa, šta će mi pare? Još jedan mission pass, ljudi! I sviđa mi se ova muzika, uzet ćemo ovo. I imamo još 3 misije. Ja mislim da ću sada odem na znak pitanja, jer znakovi pitanja su uglavnom uvijek najzanimljiviji. Pokušaju da ih izbegnem i da dođem do znaka pitanja, a otišao sam ovuda čisto da bacimo pogled da li ćemo naći nešto zanimljivo, jer je pisalo tamo da...
Da možemo usput da nađemo i neka oružja i nešto slično. A ako budete željeli part 2 ovoga, kao što rekao, obavezno razvalite like i ajmo da pokušamo da shvatimo šta se desilo. Znak pitanja da ako nam daju neke odgovore. A, zvonio nam telefon. Carl Johnson, čuo sam o tebi. Ko je ovo, kaže CJ? Nađimo se na parkingu kod motela blizu tebe. Okej. Inače, mapa San Andreasa, tačije Los Santosa, bi trebala također da je izmijenjena. Ima puno nekih tajnih lokacija i to ćemo verovatno polako da skontamo o čemu se radi. Ali ajmo mi prvo do... Čovječe, ovo me malo podsjeća na GTA San Andreas sa prevodom, ali sa blagom dozom horora i komedije. U San Andreasu ništa ne može da bude strašno, može samo da bude smiješno. Ajmo ući u auto da vidimo šta hoće. Aha, tu je neki lik unutra, ajde vidimo šta hoće. Sad mi reci, ko si ti, kaže CJ. Moje ime je Richard i radim za nacionalnu bezbjednost. Imam nešto što ti pokažem, vozi nas do policijske stanice. Okej, izgleda da ćemo možda i saznati šta se dešava, šta se zapravo desilo. Jedan dan je sve okej, CJ je porazio Big Smoke-a i drugi dan su mu zombi pred ulazom, okej. Naša sljedeća misija jeste da odemo do policijske stanice, trebalo bi da tamo bude, da tamo možda ima preživjelih ili nešto. Ali u svakom slučaju nadam se da ćemo tamo naći neko bolje oružje, jer pištolj mi je stvarno... Neki rafal mi treba i bolji od uzija. Bilo bi dobro M-ku da nađemo ili... I zašto sad nema zombija po ulici, brate? Htio sam da testiram šta će se desiti ako zgazimo nekog zombija, ali očigledno ništa od toga jer smo na misiji. Okej, slupio si. I, stigli smo. Okej, ovaj lik me zeza. Prvo je htio da dođemo ovde. Sam mi govori da odemo ovamo. Vjerojatno će da me kokne, ali... CJ se... Opa! Ovde je kao neka sigurna zona, ali ja sam otišao pogrešnim putem. Definitivno, pazite ove tornjeve. Ništa onda, ajmo da vidimo šta hoće dalje. To je to, to je... Pazite vi ljudi, tu je vojska. I tu je Sweet verovatno, znate da je Sweet otišao s vojskom. Ajmo da vidimo naš buraz zašto nas je napustio. Brate, ovo čak i nije toliko loše. Kakvo ovo mesto, kaže CJ? Ovo je naša sigurna baza, napravljena od vojske. Zombiji ne mogu da uđu ovde, kao da je neka safe zona. Aha, zato su nam trebale pare, kaže da ćemo moći da kupimo oružje ovde. Aha, oni nam daju i misije i posao, okej, dosta tišina. Okej, pređe na misija, sad možemo da sačuvamo, što je jako cool. Život kakav je CJ nekad poznavao je očigledno završen. Okej, ovde imamo misije. Kaj da vidimo šta je ovaj ovde, batica, hoće? Šta hoćeš, dečače? Želim da kupim oružje i želim da radim, imaš ti šta, hoću da kupim oružje. Seri da su i ovo napravili, brate. Nice. Left and right, space select, aha. Mi imamo 150 dolara, Uzi možemo, shotgun možemo, granatu možemo. I to je to? Ajde, pošto imamo Uzi, uđe ćemo, brate, pumparicu, da imamo kakva je pumparica protiv zombija. Vidimo se, doviđorno, ja ću samo da ukradem ovo auto od Richarda. Aha, možemo da se presvučemo, šta? Ne seri. Opa, idemo ljudi. Sad smo se vukli kao neki vojnik. Mislim da bi mogli da pređemo još jednu misiju, pa ćemo ući u njihovo... Naravno da su ga zaključali, zato bar Richard svoje auto nije zaključao. Ništa, sljedeću stvar koju želim da odradim jeste da odem na ovo auto. Jako me interesuje šta znači. Prešli smo Jeezy... What the f... Je li ovo ovdje kao zgrada srušena? Nice, ljudi, pazite vi... Pop! Ovo me interesuje šta je. Parkirat ćemo se ovdje, ne bih volio da mi naude auto. I ajde da se nadamo, ovo su ovdje kao neki još preživjeli, ali ja želim da istražim šta se tamo nalazi. Ne znam koliko mi ovo pametna ideja sada radim, ljudi. Brato, odvalit ćem. Beži odavde. Ljudi, imam ideju. Ući ću u auto. Okej, kreteni su mi probušili gumu. Zato ćemo da se vratimo ovdje, da napunimo helte i da kupimo granatu. I još jedna stvar, dok sam dolazio ovdje, primetio sam da se na krovu ove zgrade nalazi MK i to će definitivno nam posluži. Hvala vam, momci. E, sad idemo u osmu. Da mi kažeš, brate, da sam došao ovdje, potrošio svo ovo oružje i... Bukvalno nema ništa, očekivao sam da će biti neki loot bar. Okej. Evo ga zombi! Okej, to se desi. Imamo vešticu iz Left 4 Dead, ali smo je bukvalno one-shotovali s kolima. I vjerojatno kako budemo prelazili misije, saznat ćemo šta se zapravo desilo. Ovdje imamo još jednu misiju, ali neću tu da idem. Ću možda dobiti neko neprobojno auto, jer ovo sranje više ne mogu ni da vozim. Evo ga zombi, ljudi, gazi! Da mogu s kolima na misiju, ne mogu, ali mogu ovako. Ušli na misiju da vidimo šta će sada se desimo. Ej, treba ti auto? Treba, brate, jel mogu jedno besplatno da dobijem? Ladno pita CJ. Ili imaš ti pojma kako su auta bitne sad? Moramo da uradimo uslugu za njega. Njegov prijatelj treba pomoć u ovoj uličici ovamo. Vidjet ću šta mogu da uradim. Izgleda da će ovo biti klasične kao GTA San Andreas u potrčku misije. Njegov prijatelj je zaglavljen ovamo. I zašto nisam sačuvao bar jednu granatu? Ništa, imamo M-ku. One shotovat ćemo ih sve ovako polako. Pap. Dolazi još! Okej, htio sam da kažem da je pištolj možda najbolje oružje. Okej, pumparici nije loša jer imamo ovaj knockback. Plucking bell, gole.
I ovaj ovdje mališa će da rikne sad. Šta, živ je? Je li kući? Evo ga. Nije bitno, pođi sa mnom ako želiš da preživiš. Ajde. Ajde, možeš ti to. Zbog ovoga sam rekao da je ova igrica komedija. Zašto mu jednostavno ne bismo oslobodili put ovdje? Izvini, pogodi... Ladno sam ga pogodio. Ajde ovamo da je bilo. Evo ga. Ej! Hvala što si pomogao. Auto je tvoje. Šta? Ladno sam dobio isto auto. Šta? Okej. Vidim tamo jednog zombija da mi dolazi. Neću puno da se zadržavam ovdje. Ajde da mu se... Ne znam zašto sam uradio ovu misiju. Interesuje me šta je ovaj ovdje plavi čovečuljak. U, zombiji su tu. Preži, beži, beži. Želim da sačuvam auto. Ajmo što prije na misiju. O, ne. U! Preživjela žena. Treba bi tvoja pomoć u pomoć. Okej, okej, CJ, brate, ona bi do sad već bila mrtva. Ali ajmo da joj pomognemo. Nadam se da neću slučajno nju ubit. Ajde, pucaj i ti malo, bre. Jesi okej? Da, hvala ti. Što si me spasio? Moje ime... Ne pročitaj ni kako se zove. Treba da budeš pažljiva. Ima blizu ovdje jedan kamp. Znam, krenula sam tamo, Alisa se zove. Okej, spasili smo jednu ženu, sad su nam ostale još dvije misije. Ooo, sad sam pročitao gore da sve preživjele koje uspijemo da spasimo, možemo da ih pozovimo da se biju sa nama. Čekaj, ako pritisnemo ovo... Alis! Sad zovemo Alis. E, Alis, dolazi malo, ti ne bih kosti i noge i glavu polomio. Čuva! Okej, sad... NE! Nestalo mi auto! Šta ti je s Milicom? I kako očekuješ sad da se vratim tamo? Pa ne znam, iskreno, pokušaj da trčiš. Ljudi, zašto mi se ovo desilo? Vrate, sad ladno moram... Sreća pa nije daleko kamp od nas. Ajde, trči Alis. Ona ne može brzo da trči, sad će ovdje ovdje da je po fajteru. Možda i neće, a? Mene su iskulirali. Gle nje, dolazi vamo bre! E, nema veze, neki roknu. Zaslužila je to jer mi je uništila auto. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste bar malo ovo vezno, razvalite like, udarite to dugme, subscribe i uključite zvonce. A mi se ubrzo vidimo u nekom od narednih klipova. Imate jedan veliki, veliki pozdrav!